Lesna haljina žutog maslačka naziv je predstave sa kojom se Centar za kulturu Bela Palanka predstavio publici u Blacu. Predstava je deo programskih aktivnosti koje je Kulturni centar Drajnac iz Blaca organizovao u okviru obeležavanja Dečije nedelje. Predstava nosi naziv Plesna haljina žutog maslačka i ovo je adaptirani tekst o bajci koju je napisala hrvatska spisateljica, inače dečji pisac Sunčana Trinanić, i ja sam koreograf u Centru za kulturu u Beloj Palanci, bavim se savremenom igrom. Međutim, sama tema ove bajke me je zaintrigirala i dala inspiraciju da uradim adaptaciju ovog teksta u vidu jedne plesne predstave koja je prožeta naravno i tekstom. A sama predstava govori o prijateljstvu i o tome da jedan čovek, odnosno u ovom slučaju u bajci to je ovaj maslačak, nije usamljen, da samo treba da se osvrne oko sebe i uoči da ima dosta prijatelja koji mu naravno pomažu da bude lep kao i ostali cvetovi i dođe na zajednički ples. U okviru predstave vidjet ćemo i dečji balet, je li tako? Da, savremena igra. U ovoj predstavi učestvuju svi članovi baletske sekcije koja radi pri Centru za kulturu Bela Palanka. To su deca uzrasta od 6 godina do 18 i gotovo da su svi članovi uključeni u samorealizaciju predstave. Koliki je broj dece koje će izaći na scenu? Koliko? 31 devojčica, odnosno 2 dečaka. Ostale su devojčice i bila je privilegija raditi sa njima. Jesu mali i prilično je zahtevno, ali isto tako i veliko zadovoljstvo i izazov. Da li je možda predstava bila u nekom takmičarskom delu do sada? Nismo imali prilike da se takmičimo. Do sada smo ovu predstavu prikazali samo 2 puta palanačkoj publici i ovaj prvi put da je prikazujemo negde van Bele Palanke. Predstava protkana baletom naišla je na dobar prijem blačkih osnovaca. Po završetku predstave ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji između Centra za kulturu Bela Palanka i Kulturnog centra Drajnac iz Blaca potpisali su direktori ovih dveju ustanova. Potpisali smo ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji i avgusta meseca na našoj manifestaciji Dani Banici imali smo priliku da kao goste ugostimo folklorni ansambal ovde iz Blaca kao neki vid i početak saradnje. Sa naše strane evo danas gostujemo našom dečijom predstavom u okviru Dečije nedelje i nadam se da ćemo u nekom periodu opravdati ovaj ugovor koji smo potpisali i imati priliku da sarađujemo i u ostalim vidovima naših aktivnosti. Pa za početak je razmjena tih naših programa koji trenutno imamo na repertoaru. Tu su i neki savjeti oko unapređenja rada naših, kako naših sekcija u Beloj Palanci, tako i sekcija ovde u Blacu. Biće tu razmjene i naših stručnih saradnika, da li je to u pitanju folklor, balet, gluma, tako da kažem, ovo je jedan početak jedne lepe priče, jedne lepe saradnje i nadam se da ćemo iz nje unaprediti rad i Centra za kulturu iz Bele Palanke i Centra za kulturu ovde iz Blaca. Pa mi smo našu saradnju započeli na Danima Banice kada je naš folklor gostovao u Beloj Palanci.
Ta saradnja se uspešno nastavlja jer su naše dva centra za kulturu našla neke srodne tačke u vezi gostovanja, tako da ćemo od danas i to zvanično nastaviti. To podrazumeva razmenu, kulturnu razmenu, pošto u Kulturnom centru Drinac uskoro radi dramska radionica, dečija, uskoro će krenuti sa radom i dramska sekcija za odrasle, odnosno dramska radionica sa pripremama nekih predstava, a pošto u Beloj Palanci postoji festival omladinske dramske umetnosti, mislim da ćemo uskoro uspostaviti neku saradnju na tom polju. Naravno, sa folklorom ćemo nastaviti i dalje da gostujemo i mi kod njih i oni kod nas. Evo, danas su u velikom broju ovde. Ja sam veoma srećna što jedna velika grupa učesnika iz Bele Palanke ovde danas. Ono što ovu predstavu izdvaja od ostalih je to što je prvi put na pozorišnoj sceni Kulturnog centra Drajnac u Blacu izveden balet.